Nekada poznati reper već danima unazad ne može da se psihički pripremi na to što njegova devojka spava sa bivšim dečkom. Veza Nenada Aleksića Ša i Mione Jovanović već davno je na tankom ledu, iz mnogo razloga. Najveći udarac njihovom odnosu dao je Stanislav Krofak svojim ulaskom. Sljedeći najveći udarac dala je Slađana Lazić, koja je učinila nešto što niko nije mogao da zamisli. Stavila je u izolaciju Stanislava i Mionu. Nenad pokušava da se opasulji od te odluke već danima, a kako je presekao da neće ići sa svojom izabranicom u izolaciju, bivšem reperu teško pada odvojenost od Drage. Također postoji bojaznost da će Jovanovićeva i Krofak obaviti razgovor koji se već dugo očekuje. Moraš da shvatiš da ja stvarno nisam debil. Treba mi da dođeš i da mi kažeš neke stvari. Ne želim to da trpim, da ti njemu odgovaraš. Ovdje da nešto pričaš, na pamet mi ne pada da ti dopustim. Puna mi je glava i izolacije i toga što ne mogu da zaspim sa tobom, rekao je Ša. Pa ajde ostani ovdje da spavaš. Ne znam kakav sad problem imaš, rekla je Miona. Ma neću, neprijatno mi je, jednostavno ne mogu, rekao je Ša.